Ниту колегите од Радио Телевизија Србија не заборавија на нас и на нашиот роденден. Имаме многу честитка и од нив. Мало сте млади од нас, али 25 година рада доволно говори о вашем квалитету, али и гледаности. Овом приликом желим да захвалим и свим граѓанима Македонија кои редовно прате и гледају наш јутарњи програм. Још много правовременних информација, успешне сарадње, али и мирних дана желе вам све колеге из јутарњег програма Радио Телевизије Србије. Срећан рођендан!